Postala je već praksa da gradski hor Stara Pazova daruje svojoj publici najmanje dva koncerta godišnje, jer u svom repertoaru neguje sve vrste muzike. Prolećni koncert je bio u zabavno pop stilu, za koji su sa horovođom Radmilom Andrejević spremili pesme 70. i 80. godina, a kao solistkinje predstavile su se Katica Valog, Snežana Vranić, Sandra Jovković i Vanja Lozić. Ja mislim da preko 20 godina sam u horu i uvek mi je to prijalo. Dobro se poznajemo, dišemo, malta ne sad više kao jedno i uživamo zajedno. Uvek su te neke prolećni koncerti, onako prolećne ljubavne teme, a ovi jesenji, onako ozbiljnija muzika. Svaki put, znači, kada kaže spremamo program taj i taj, pesmu je napisao taj i taj, znači, traje od toliko, od tad i tad. Znači, sve nas prvo edukuje u tom smislu i onda krenemo da vežbamo po glasovima i onda se to u stvari stopi u jednu celinu koja, nadam se, lepo zvuči, ako je to večeras bilo tako. Nama je veliko zadovoljstvo. Sad smo odlučili da to budu hitovi 70. i 80. godina, one koje mi volimo, koje nam leže, koje vrlo rado pevamo i ovako na našim proslavama, pa zašto ne pokazati toj publici? Iznenađenje za publiku bio je mladi rok sastav Krave na putu. U svakom slučaju jedno je lepo iskustvo. Nas je gospođa Rada pozvala, do duše moram da kažem da ona moja komšinica živi preko puta mene, pa nas i sluša svaki dan kad vežbamo, tako da nas je ona pozvala i rekla otprilike koje pesme želi da osviramo večeras, što smo mi uradili, odgovorili smo na poziv i vrlo smo zahvalni na tome. Ja volim tako da za svaki koncert imam po neko iznenađenje i pošto je mali Ivan Đurić, moj komšija preko puta, oni kad vežbaju ja stalno njih slušam. I sviđalo mi se kako muziciraju, a s obzirom da su mladi, lepo muziciraju, zašto ih ne predstaviti publici? Pored pesama čuli su se i stihovi koje su govorili Miša Valog i Mirjana Sokolović, a gosti koncerta bili su još Branislav Knežević Loja sa muzičarima Zoranom Miloševićem i Janom Čemerskim. Za septembar gradski hor najavljuje svoj jesenji koncert kada će horovođa Radmila Andrejević proslaviti 45 godina rada u Pazovi, a ovaj program je završen sa porukom da za lepe stvari u životu nikad nije kasno.